počinju praznici, mi smo ispred ekipe filma Južni vetar i kompanije Režim film, Arhangel studio i Fundacija Sačuvaj osmeh. Želeli da posetimo Tiršovu i dečiju onkologiju, da doniramo milion dinara i da podelimo paketiće. To se tiče paketića, to smo kaže radili ranije i čak ste kao kad smo bili studenti igrali predstave za decu i u Zvečanskoj i u još na nekim drugim klinikama. Uvek odvajamo i da svake godine učestvujemo u nekoj akciji, ako ne i više akcija. Zavisi koliko budemo mogućnosti, što više to bolje. Humanitarnih, eto, to je neki minimum koji mi možemo da pružimo i da damo. Naravno, ova pomoć je apsolutno vrlo važna za dečiju kliniku. Prvo i novčana pomoć koju smo dobili, a samim ovim dolaskom glumaca, deca su se jako obradovali. Oni su još u petak znali da će doći Miloš i drugari njegovi i bili su radosni i deca i roditelji. Da se zahvalim i osoblju i sestrama i doktorima i vama, zato što je jako, jako to odgovoran i jako težak posao i mislim da nisu heroji samo deca koja su se našla u toj situaciji, nego su heroji svi oni koji svakodnevno se s tom decom zajedno bore i koji mu tome pomažu.